Ako si zvog kesice čaja, spreman da šamaraš anđela. A sutradan pretiš Miljkoviću da ćeš ga prebiti. To nikakve veze nije imao sa kesicom čaja kao prvo. Ja sam rekao da je najveći neprijatelj nekom jer ja bi mu dao lek, čaj, šta god. Ja taj čaj gledam kao lek, jer to je stvarno čaj koji je lek. To uopšte nije imalo veze sa tim, ono odlično znao sa čime to imalo veze i na što je to vidjelo. Zato što smo taj dan pričali o nekim stvarima, a po sat vremena se to ovako nekako promenilo na trenutak, samo sam zato ja bio poludeo. Ne kapiram to gde su moje granice tolerancije, pa vjerojatno su odlične, čim sam sve do sada istolerisao. Hvala. On odmah skače. Tako da, definitivno je Sloba neko ko je agresivan. Definitivno je Sloba neko je tebi trnuo oko, jer se na svako, ne, na svako pitanje vezano za mene ti nešto... Ali ja sam ovdje da komentariš, hiljadu puta sam ali ti rekla. Ali ti si poslednja osoba koja može meni pričati agresivnosti. Nemaš potrebe, ti da ti skačeš na mene, ja sam žensko. Kad sam, kad sam ja skočio na tebe? Kad ste bili tamo u rehabilitaciji, pa kad je Kija pričala, ne znam za kim je, bila je neka tu prepirka i ja sam nešto komentarisala i Kija se došao ovde mene, teo si da me udari. Išao sam ti, što? Teo si da me udari. Jes, da, teo sam ti udari. Mnogo puta još kad sam sedala. Da, mislim, možeš ti, to je tvoje. Tvoje ponašanje. To je moje, da. Pa publika ako... Ali to pokazuje da si ti agresivan. Ali publika ako misli da ja nekog hoću da udarim, neko izbaci, jel'o? Opravdavaš svoju agresivnost sa mojom. Pa to je moj... Pa draži sam sebi ovako agresivan nego kao ti da budem miran. Ja sam ja, a ti si ti. Pa naravno, i drago mi da nisam ti. Trebaš da budeš svoj. Svakako. A ja jesam svoj. Pa nisi svoj. Ja jesam svoj. Ti si sve, samo ne svoj. Pa ti nisi svoja žena, svoj. Ja, apsolutno nisi svoj. Ti si poslednja osoba u kući koja me neko može da kaže za agresivnost. Poslednja osoba u kući koja može da priča o agresivnosti. Ja bi bila napolju da sam tako. Pa pogodila si ženu, ja se čašom u glavu ovde. Ali drugo je žena, tu vlažu prvo veče, pet kontrika da piši dobro što si imala. Ali ti iz čista mira, ja za jednu reč, ti skočiš. Dotakao. Čoveče, ti skočiš za jednu jedinu reč. Pa meni je veća agresivnost to što ti ljudima unosiš u facu, nego to sam ja. Pa imam ja pravo odvori, ja. Pa nekaj ja odvori. Da me udariš. Pa ko ne te udariš? Ne, ali si ti hteo. A ti si muško. Ali ti si muškarac, malo. Pa ne znam ko je poremećen. Evo vidiš kako se... Pa nisi ti veli lepe. Alo, nisi ti zaskućen. Čim ti nešto ne odgovara. Pa ti misliš, ti i tri osobe. Čim vam nešto ne odgovara. Vi se odmah... Rijaliti se ne vrti oko vas, ne, to ste vi, ne biti u ovome Rijaliti, kao predstavljati, biti malo boli i pecka, to je možda ne, dobro, ne, zato što ništa ne boli, ali apsolutno trenutno me ništa ne boli, da me boli išla bi kod lekara, što se tiče, ko je aktuelan, to je meni nebitno, znači ja sam kako, ne, ako neko traži kadar ovoj kući, to si ti, veruj mi. Iz prostog razloga mi je nebitno, zato što sam već po ko zna koji put u Rijaliti. Bravo, pa to samo govori o tome koliko će to biti. To govori pametnom čoveku sasvim dovoljno. Pa šta, ne možeš tako nešto da govoriš. Aj, dajem, šta govoriš? A ja nemam problem sa tim. Šta govoriš? Ali ti imaš problem kad ti se i ti, Luna, kad ti se kaže nešto u najboljoj, recimo, nameri. Ti nikad meni ništa nisam rekao da je najbolji nameri. Ono što tebi ne odgovori, što ti ne želiš da čuješ, ti odmah skaš. Koga sam ja povredio? Branku Blackrose, Macu,
Mikija. U prošlom je ne znam se ja kopirala u cijetu. Miki je maleski, mali, mali. Pa se povredila. Jeste, vidi koliko su svi povređeni. Meni je najjedno što ti uzimaš argument žene i muškarca, jedino kad tebi to odgovara. Znači, a to je nešto što je najgore. Znači, muškarac praviš razliku između... Udi se ti, ajde, evo sa Miljano. Praviš, mogu s kim god odšliš. S jednom rukom ako želiš. Zašto sam takav čovjek, ja ću dobiti batine. Poređenje, ja sam samo pravim poređenje. Ne, to kao ja nisam došao da se bije. Pa naravno da nisi. Pa niti sam nikog da napao ovdje. Pa nisi došao da momiš ruku ako se bolio. Možda jesam, možda to moram, možda jesam. Ja sam sebe stavio, stojim iz toga. Ali što se ljutiš? Ja sam to radio, to mi je tako da pobedim. Ja ono neću tebi ništa specijalno nisam rekao. Ti si odmah dotačao tu i krenuo. Što dotačao? Prišao sam ti najmršao. Ja molim vas da snimam to te večeri. Prišao sam ti na brita sam stojao za tebe. Toliko o tvoje agresivnosti. Tu si hiljadu puta mi ovo da pomeni. Ti si glupa i plitka. Ali ti. Da, jesi. Sve si to ja. Glupa i plitka. A ti si pametan. Žalost je što žena sa 50 godina dobro sebi da ti si jako, jako pametan. Ti si tako ponaša kao ti. Ti si vrlo pametan. Mene malo čudi što ti kad igriš savjest, imaš dete mojih godina. Te malo igriš savjest. Moje dete nemoj da diraš. Nema potrebe, ona nije ovde. Nema potrebe. Ti si ovde da uništavaš tuđe živote. Ti si ovde da uništavaš tuđe živote. Pa može, to moja će sa mnom na input test kad god poželi. Alo, nije reca da o tome. Loviš ruku ti, a ne ja. Toliko o tome. Dobro, a to je tvoj argument jedini. A to je tvoj jedini argument. Ne, pa rekao sam ti sve argumente. Koji je argument? Nijedan jedini. Na tebe skače, ovo ne bitno si, ti skačeš ovo stovo. Tamo kad se sedema nosno. Ti ovde si ušao samo kad ste bili tamo u rehabilitaciji, kuo si luni čaj, pojma nemam šta. Ja sam rekao jednu jedinu reku, ti si skočio i došao do mene. 3 sata sam došao do tebe, stao na metar, da se bije s tobom. Tako je bilo. Pa ja kad bi došao u situaciju se bije s tobom, ja bi se uzeo štrike obesio. Pa vidiš, pa kako si krenuo, nije isključeno da...